Gospodine predsedniče Vlade, dakle, neću reagovati na poslanika sa mesoterapije, ali ću vas da pitam, sa mesoterapije. Dakle, ovako, 18.3. Nisam razumela, mene da pitate nešto. Ne, ništa. 18.3.2015. godine Beograd na vodi biće gotov za 4 godine kad će biti izgrađen poslednji objekat Aleksandar Vučić na Radio-televiziji Srbije. Danas kažete faze A i B, poštovani građani, 10 do 15 godina i svi objekti će biti izgrađeni. Međutim, ja moram da primetim, i pored svih uvreda i onoga što stalno očekujemo, čemu drugom će premijer nego nemate pojma, vaša vlast je upropastila. Poštovani građani, jel vidite kako nema ni jednog odgovora? Samo uvrede, nema ni jednog rezultata. 3 godine ste na vlasti. Pitam vas lepo, gospodine Vučiću, uvaženi predsedniče Vlade, pre nego što podnesete ostavku, što mislim da morate da uradite, pa da se nakosite livada po Srbiji, a ja sam ih se nakosio mnogo više nego vi, da vas pitam ja nešto. Da li, kako i na koji način vi komentarišete član zakona koji danas predlažete, a koji kaže da dok se ne završi poslednji objekat, neće moći da se napravi obračun između gradskih vlasti i investitora. Da li to vama, pošto ste 17 puta danas rekli, možda i ne bude završeno? Da li vi građanima Srbije poručujete, poštovani građani, donosimo Leks Specijalis, ali možda nećemo završiti? 17 puta ste to danas rekli. Bolje to da brojite vašu nesigurnost u sopstveni projekat nego kad je ko išao u toalet ovde da izađe napolje. O tome se radi. To vi recite pre nego što podnesete ostavku, da sanjate svoje snove, da sanjate Potemkinovo selo. To nam recite za ovaj član.